Ćao drugari, kako ste? Da li ste dobro? Nadam se da jeste. Nadam se da radite na sebi. Sada ćemo snimiti onako jedan zanimljiv video da raščlanimo malo uopšte kako se sastavlja ta anksioznost. Kako se anksioznost desi? Zašto kada izgubimo sebe i kako to mi izgubimo sebe? Kako se mi gubimo? I onda kad se izgubimo, dođemo do faze da počinju da nam brljaju misli, a onda brljanje misli vodi do straha. Ajde da vidimo kako uopšte nastaje taj proces. Pa možda će nekom pomoći da zaustavi taj proces koji je neminovan, znači mora da se desi ukoliko nešto ne zaustavimo od ovih nekih faza koje nastaju. Na prvom mestu je jako važno poštovati sebe. Šta znači poštovati sebe? Poštovati sebe znači da ako sam ja nešto odlučio, rešio, ako sam imao zamisao, ako sam imao misao neku koju ću da uradim, da obavim, da negde podsvesno rekao sebi da ću to uraditi, na primer, sutra, ili da ću reći sledeći put tako nešto, ili da ću izraziti sebe sledeći put tako, ili da ću, šta god da ste rekli, nešto ste rekli zapravo sebi. I sad, ako sam rekao da ću sledeći put reći, ej, neće moći to više tako, ili sledeći put kažem sebi ću nastaviti da treniram zauvek ili sledeći put ću uraditi to i to ili trebam sutra uraditi ovih pet stvari. Dakle, to su stvari u kojima nastaje to poštovanje sebe. Samo da namestim ruku, malo se koči ruka. E tako. Dakle, u toj nekoj fazi poštovanja sobstvene reči, poštovanja sobstvene reči, to je toliko važno, to je toliko važno ako kažete sebi da ćete ispoštovati nešto, ako kažete da ćete uraditi sutra nešto. Ukoliko ne uradite to tako, ukoliko niste uradili to tako na taj način kako ste vi zamislili, ukoliko niste ispunili vlastita očekivanja, ukoliko niste ispoštovali svoj dogovor sa sobom, a to je taj podsvesni dogovor, taj misaoni dogovor koji kaže, e, sada ću to uraditi i onda ne uradite to. Svaki put kada ne uradite nešto, vi zapravo niste ispoštovali sebe. Kada to uradite veliki broj puta, kada to uradite veliki broj puta, počinjete da gubite poverenje u sebe. Jer jednostavno ta osoba unutar vas nije poštovala svoju reč i pošto puno puta nije ispoštovala svoju reč, zato je jako važno da pazite šta pričate sebi, da pazite kako mislite. Ukoliko niste to uradili, počinjete da gubite poverenje u sebe. Kada krene da se gubi poverenje u sebe, vi jednostavno više ne možete biti 100% oslonjeni na sebe. Tu već počinje jedna faza gubljenja, ali sve je to još uvek suptilno. Kada puno puta izgubite poverenje u sebe, vi onda počinjete da gubite razumevanje sebe. U ovoj trećoj fazi razumevanja sebe, znači ne znam kako da ne mogu da se razumem, već kreću misli koje se sudaraju, već kreću neke podsvesne misli koje vas lažu, već kreću u toj fazi nerazumevanja sebe, pa nije mi jasno zašto sam, kako sam, nije mi jasno i počinjete da brljavite u ovoj fazi. U ovoj fazi nerazumevanja sebe, koja je sasvim apsolutno realna što je došla, a došla je jer smo izgubili poverenje u sebe, a poverenje izgubili jer nismo poštovali svoju reč. U ovoj fazi kreće, u fazi nerazumevanja, kreću misli. Kada dođemo do faze sa mislima, tu već kreću laži. Znači, tu nas već
Mozak ubeđuje, a nisi ti ništa, ti ne možeš, ti nećeš. Ali zašto on to govori nama, zašto nam se vrte uopšte takve misli? Pa zato što mi smo slagali sebe, mi nismo ispoštovali sebe do kraja, mi nismo bili odgovorni prema sebi, mi nismo učinili ništa, ni uložili napor da učinimo nešto dobro za sebe. Znači, mi smo lagali sebe, mi smo izgubili poverenje u sebe, izgubili razumevanje u sebe. A sve smo to sami uradili. E onda, iz ove faze četvrte gde se misli kreću da se roje i da nas napadaju raznorazna uverenja. Pa ti ne možeš, šta je uverenje? Pa ja ne mogu, aha, pa da, ja ne mogu zato što 100 puta nisam mogao i kreću ja ne mogu, ja neću, ja ne želim, nije to za mene, ne znam da li ću uspeti, teško je, jako je teško, ne mogu, muka mi je, ne mogu, imam bolove. Znači, tu već kreću takve misli koje stvari stvaraju uverenja da vi ne možete. E, a onda, kad se mnoštvo takvih misli nakoti, ono budi u stvari emociju. Kada nam se probudi emocija, tada počinjemo da osjećamo u telu emociju. Počinjemo da se grčimo, počinjemo plitko da dišemo, počinjemo da budemo napeti, počinjemo da hvatamo vazduh, ne možemo, počinjemo da se zbunjujemo. I u toj fazi, dakle, na telo kada krene emocija da reaguje, mi jednostavno ne možemo više lepo funkcionisati, mada i u ovoj fazi još uvek možemo da se nasilno negde opuštamo, da tu neku napetost iz tela sputavamo kroz namerno opuštanje. Međutim, ako ni to ne uradimo, mi jednostavno počinjemo da doživljavamo haos. U tom haosu može doći do onog osjećaja na ivici, može doći do paničnog napada, može doći do uznemirenosti velike, može doći do depersonalizacije, derealizacije, može doći do svih tih anksioznih momenata koje, i onda se pitamo šta je meni, šta je meni, šta je ovo, šta mi se dešava, zašto meni ovo, kako ovo, zašto ovo? A uopšte ne vidimo da mi uopšte nismo mnogo koraka ispred ispoštovali samog sebe. Nismo ispoštovali sebe, nismo bili tu za sebe, nismo razvili poverenje u sebe. Znači, to je taj proces kojim se dolazi do toga. Ako bismo mi imali poštovanje sobstvene reči, idemo sa drugu stranu, kontra, ako ispoštujemo sobstvene reči, mnogo puta, svaki put kad nešto kažemo da ćemo uraditi, uradimo, pa mi već možemo da se oslonimo na sebe. Zapravo, mi tada imamo poverenje u sebe. Samo poverenje u sebe daje sigurnost. Kada imamo sigurnost, onda mi i razumemo sebe, onda razumemo sve te neke stvari koje nam prolete kroz glavu, jer proletaće samo pozitivne neke stvari koje će nam dati uverenje da mi možemo, da nama nije problem, a to je već povećeno samopouzdanje, gde kod povećenog samopouzdanja nema prostora za anksioznost. Dakle, onda će misli biti mnogo bolje, onda telo više neće imati udare tih emocija, možda ćete osjetiti samo udar pozitivnih emocija i onda neće biti tog haosa, već će biti doći do mira, do sigurnosti, do opuštenosti. Dakle, negde taj celokupan proces i taj ceo koren koji dovodi do anksioznosti, pa kad se pitamo šta je ovo, zašto je ovo, sve potiče negde od jednog vida odgovornosti prema sebi, odnosno poštovanje sebe. I to je to, samopoštovanje. Poštovanje je jako važna stvar, jako ključna stvar. Onaj koji ima samopoštovanja neće osjetiti anksioznost. Zašto? Zato što poštovati sebe znači uraditi ono što negde mi suptilno osjećamo da trebamo. Uraditi ono što gde smatramo da nešto trpimo, isključiti ta trpljenja, prekinuti dotoke te. Znači možda vam
Može to biti u svim aspektima života, može biti u porodici, znači u porodici stoji mi, ja bih želeo da razgovaram sa roditeljima, ali nešto mi ne da. E, onda ću da zovem i da se pomirim sa roditeljima. Ili želeo bih da kažem majici to, ali, znači, želeo bih, znači, to želeo bih zapravo znači ispoštuj sebe ako bi želeo, reci šta bih hteo. Pa onda na poslu, možda sa šefom, sa gazdom, želite nešto da kažete, možda imate nesuglasice sa partnerom, možda sve što pomislite da biste trebali, a nećete, ne možete ili ne želite, zapravo tim načinom ne poštujete sebe. Trebate sve reći što vam je na umu da biste ispoštovali sebe. Ako želite nešto da kažete, recite. Ako želite nešto da uradite, uradite. I uradite ne ako ste rekli sada u petak ću, pa uradite u subotu. Ne, uradite ga u petak. Jer kada uradite onda kada tražite to od samog sebe, tako ćete razviti poštovanje sopstvene reči, a tako ćete doći do poverenja i do razumevanja sebe i na taj način ćete zaustaviti mnoge, mnoge, mnoge loše stvari kod sebe. Jako je važno poštovati sopstvenu reč. Sopstvena reč je jako važna u anksioznosti. Obično svi anksiozni, obično, ajde da kažemo 95% njih, ne poštuje sebe, ne poštuje sopstvenu reč. Možda i ne zna kako se uopšte poštuje, ali evo, tako se poštuje. Tako što uradite ono što kažete da ćete uraditi. I to uradite u tada kada to kažete da ćete uraditi. I nemojte se plašiti da donesete odluku, e, od sada ću to, sutra ću to, reći ću to. Tad kad kažete, to uradite. I tako dobijate na sigurnosti, na stabilnosti i tako vam raste samopouzdanje. Razvijte to poverenje u sebe, i onda ćete sebe i razumeti. Sve dok je ovako kontra, sve dok mi sebi ne činimo ništa za odgovornost prema sebi, za iznošenje, izražavanje, mi samo tonemo, tonemo. I onda kažemo, e, u ponedeljak ću ja da počnem da treniram, ali nisam. E pa, samim tim što nisi, već si srozao sebe i onda tako pet puta različitih stvari da uradite, vi onda jednostavno razumete da vi ono što kažete nije tako. I to znači ne mogu da verujem sebi. A ko će da mu veruje sebi ako nećete vi? Ako kažete sebi ne mogu da verujem sebi, odoste vi u nerazumevanje sebe. A onda kreću misao, emocija i sve te neke loše stvari. Jako je važno da poštujete svoju reč. Eto, drugari, vidimo se u narednom videu. Vi ispod u opisu imate razne neke knjige, testove, priručnike. Ako vam se dopao video ili neki od drugih, delite, šerujte da dopremo do što više ljudi koji imaju anksioznost. Možda će nekome pomoći. Mnogima je stvarno ovaj kanal dosta pomogao i samo nastavite da se borite i poštujte svoju reč. Niko nije važniji od vaše reči. Ćao, drugari.